Na seminaru u Dojkincima učestvovalo je dvadesetak članova pirotskog kickboks kluba Crna Kobra i prokupačkog samuraja. Imali su priliku da nauče i neke nove veštine. Seminar je trajao jako dugo, 4,5 i po sata smo imali izuzetno bogat program, e, pored odbrane od hvatova, bacanja, e, nešto što je да кажем, da kažem toj neko uličnoj borbi смо odbrani, imali smo i borbu s orižem i to je bila neka novina. Radi smo e, kratko fakultativno upoznanje sa japanskim mačem katanom, e, imali smo obuku izbacanja noževa i sekirica, Radili smo znači malo kratku obuku sa nunčuku palicama, a na kraju ono što je bilo najinteresantnije imali su izazov da se popnu drvo. Seminar je održan ispred sportsko-turističkog centra u selu. S obzirom na početak letnje sezone u planu je još nekoliko seminar u prirodi. Na staroj planini, pored toga što smo bili u Dojkinci, ideja nam je da opet odemo u Pakleštici gde smo nekad tradicionalno radili rafting. планираме малку да се појавиме ја Топлон долу и таму има исто изузетно леп терен. Биќе ту кампови и за самоотбрану, кампови за преживување, вако камп, ја би го више за контакт со природата. За 16. јул во годишни фитнес фестивал у Пироту.